I pozdrav svima ljudi, ja sam Slovatik i danas ćemo da igramo Minecraft Maker. E sad, ja sam u četvrtak saznala da u subotu idem na more i ostanem tamo 7 dana, tako da to mi daje 2 dana da snimam i editujem sve videe za kad nisam tu. Tako da epizode će biti malo kraće, izvinjam se zbog toga, ali kad se vratim snimat ću malo duže epizode, ali pošto nisam tu ne mogu da budu duže. Da, ovog puta ćemo da igramo levele koje ste napravili za mene, znači nećemo da igramo drugu, zato što ih je samo 3, možda poslije da igramo još neke. Hvala vam što ste pravili levele za mene, by the way. Prvi od PY44 zove se Snovatik, idemo to. Pozdrav Snovatik, ja sam MCGamer07 i bio bih srećen ako bi me pozdrav. Uživaj parkuru, hvala. Ostavi like, hoću. Ostavit ću like, uvek ostavim like. Ja nisam sigurna da ću ovo uspjeti da pređem, ali okej, pokušat ću. Nemoj sad da me zezneš. Zamolila sam te da me sad ne zezneš. Zašto moraš da me zezneš? Ovo previše vraća, ovo nikad neću da uspijem. Naravno. Okej, ovo level ne mogu da pređem, tako da žao mi je MCGamer007, ali ovo me previše vraća i ovako je preteško zato što meni dobro ide parkour. Ali stigla sam skoro do kraja, tako da možemo da kažemo da sam prešla, da ću da ostavim like. Da, ostavila sam like, kako da je to, idemo na druge levele. Snovati kviz. Okej, neko napravio kviz. Da Snovatik ili ako neko drugi igramo level, dobrodošli. Morate da govorite na pitanje da vas ne Snovatik, pa hajde da počnemo. Jako možeš poznati MCGamer, naravno. Slobodno otvori sva vrata ako hoćeš da vidiš gdje je zamka. Okej, žensko, muško ili srednje? Ja sam žensko, okej, zašto srednje? Što je srednje? Ja nisam srednje, ja sam žensko. Ne. Drugo pitanje, da li Snovatik ima 14 godina? Odgovor je ne. Odgovor je ne, da vidimo. Ne znam, je nepravilno i ovo nepravilno, okej. Treće pitanje, koliko Snovatik ima suba? Ima 4000. Jep, ovo je sve netačno, znači ovo je novi level kad sam dobila 4000. Četvrto pitanje, kada će otprilike novi video? Sutra. Ne, neće sutra, za nekoliko dana će. Op, vratilo me. Za nekoliko dana ide novi video. Peto pitanje, sa kim je Snovatik najviše snima? Sa Kofom. A snimam dosta i sa njima. Ovdje nema pogrešnog odgovora. Šesto pitanje, zašto je Snovatik odabrao ovaj level? Ne znam, zato što mi smaramo da je bio snimljiv i da što pre dobije subove. Zato što valjda da zbog ljudi na YouTube-u. To je pravilno odgovor, da vidimo da li ovo pravilno nije, ni ovo nije, tako je. Sedmo pitanje, da će Snovatik staviti like na ovaj level, hoće. To je to, ovo je lep dizajn. Hvala, stavi like, vidimo se. Ha! Ha! Oh my god! Ha, uspjela sam pigmenu. Like! Slobodno pravite levele za mene ako želite da ih igram i sljedeće je sljedeće je Snovatik TNT run od krvove kofe. Naravno, ko će drugi ako ne krvova kofa? Ovo je skada teško. A ovo sad mi sljedeće da me vraća i ne ovo... Kao što rekao, sljedeće da me vraća. Ako ovo bude vratilo, nikad neću uspjeti ovo da pređem. Jer vraćanje na TNT runu ne prođe dobro, kao što vidite, ali probat ću sa kofu. Kofa. Baš je morao da napravi TNT run. Ali ovo je nemoguće, kao što i sami vidite. Dok ne poprave taj bug, nećemo moći. Sorry kofa, ali ja ne mogu da pređem do kraja jer me vraća. Da, ne mogu da pređem do kraja jer me vraća. Tako da, ovo će da bude kraj ove epizode. Ako vam se svidjela ova epizoda, obavezno... Gde sam? Obavezno stavite like, a mi se vidimo u sljedećoj. Ćao.